Veliki pozdrav za Stefana Vukovića, a ukoliko i vi želite pozdrav, sve što trebate da uradite je da lajkujete moju Facebook stranicu Goldenito, imate link u opisu, lajkujte i to bi bilo to, idemo sad u video. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito, dobrodošli u novi vlog, u današnjem vlogu idemo u Grčku, tu sam sa tatom. Ćao. Tu sam i sa Stefanom. Ćao. I ljudi, prvo odredište nam je Paralija, prespavat ćemo tamo jednu noć. A krajnje odredište je Atina, glavni grad Grčke, tako da, eto ljudi, vidimo se. Stigli smo evo tu našeg hotela, kao što vidite tako on izgleda. Hotel se zove Ifigenija. Tako da ima lep pogled na plažu, što mi se jako sviđa, kasnije ću vam pokazati. I ima super Wi-Fi, to ću vam pokazati. To je najbitnije za YouTubere, gdje god da odu. Nice. Nice. Idemo sad ljudi gore. Jako je blizu plaža. Tako je. Ima i pogled. Pa rekao sam to već, ne slušaš? Odmah tu ispod hotela je restoran. U kameru. Pa dobro, iščuđavaju se što snimam. Imam baš puno gostija. I evo ga naš apartman. Od prilike, eto. To je ono, solidno. Ćao. Da, to je to. Sad ću da ostavim stvari pa da vam pokažem kakav je pogled. Jako je lepo. Evo, izlazimo. Imamo ovdje sto. Par stolica i sad najbolji deo, bam, znači pogled je nevjerovatan, jako mi se sviđa, možda na kameri ne izgleda tako lepo, ali meni je nevjerovatan. Stefane, šta kažeš, kakav je pogled? Dobar. Sviđa ti se. Meni se jako sviđa zato što ovdje mogu bukvalno, najbolja stvar je što ovdje mogu da stavim laptop tu da montiram, da uživam u pogledu. I da, ima dosta ljudi, prometna, hotel je dosta prometan. Sad, zanimljiv deo, ću vam pokazati Wi-Fi. Evo ljudi, pogledajte Wi-Fi, znači hotel se zove Ifigenija. Ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobro ne, ima 6 zapravo. Sprat 1, sprat 2, sprat 3, hotel Ifigenija 2, Ifigenija Gyros i ovaj dole restoran, znači bukvalno ima previše Wi-Fi-a što mi se baš sviđa, jer uglavnom u hotelima je veliki problem Wi-Fi, a u ovom uopšte nije, tako da mi se to baš sviđa. A u Atini, to nam je sljedeća destinacija, u Atini ne znam kako će biti, a kasnije ćemo otići na plažu pa ću vam i to snimiti, vidimo se. Evo ljudi, javljam vam se posle nekih 2 sata, malo smo odmorili, išli smo u nabavku. Pogledajte Stefana, znači skroz se oznojio, bukvalno napolju je jako toplo, znači ima oko 40 stepeni. Sad me možda ne vidite najbolje, uglavnom išli smo da kupimo neke stvari koje su nam potrebne. Stefane, je lepo napolju, uživaš? Kako ćeš opisati ovaj dan? Loše. Loše, a? Pa eto ljudi, toliko. Evo ljudi, sad su Stefan i tata otišli do auta da uzmu sve stvari. Pošto Stefanovu torbu nismo uzeli prvi put, pa ćemo sad uzeti tamo i njegov kupači, pa ćemo onda ići na plažu. Jej. Ja vam se javljam kada budemo na plaži.
Ljudi, sad idemo na plažu, malo je loš zvuk na ovoj kameri, čisto da znate. Evo, to je plaža, ovo je akciona kamera, pa je zato mikrofon loš. Za ovaj vlog, ako vam se svidio, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal ako ste novi. Evo da vam pokažem, znači ovdje lepo piše hotel Ifigenija, znači to vam jedino nisam pokazao. Na plaži nešto nisam posebno snimao, ali ja to nadam se da vam se svidio vlog. Potrudio sam se i oko editovanja i oko snimanja. Napišite u komentarima da li želite još vlogova i to je bilo to. Ja sad idem da editujem vlog, tako da, to je to, vidimo se. Pozdrav!